розгорував. Леле, mi se smačuje kada vidim postojano na ovo mesto nepodvižna i vakana, već je jedna ne ležam na ovo mesto. Na nikomu ne uteknuva da me krene i da me stavi pokazati za padovci. Potom da me trenavata, to baš bi bila čista i korisna. Teško me nekoliko čeka jedna boja da se raspanem jer se spasam od tog junaka. Ne bi trebalo da se žališ. Jedna godina je ništa. Ja se ovdje stojim valkan izlačena na došt, veter i sneg. Teško mene. Da se raspadnem treba da čekam 5 veka. Ej, slušaš? 500 godini. I sakala da se najdem vakantata za padoci. Pa da me odnese do bliskata fabrika za preraботвanje, da me iščistat i повторно да me upotrebim. Pak da stanem šareno i korisno. Dosta večer kada se žalite, ne možem da vas slušam, barem vas će već nema, a što da kažem ja, nikoga nema da se raspadnem. Da, veliko kanta za staklo, stopati će me preraботая, ne mi je dobro. Prestanete već jednaš, zašto mislite samo na sebe? Ja postojano sam zagadena, vrlo sam tovaril na celi otovi otpad. Филм od vekovi nagadu, ama stanova nepodnosljivo, ne možem veće da ponesem. Vermunom, prestanete da se žalite, vidjet će ako se raspadnem jaz i vijeće propadnete zajedno s mene i trošam poslednite si. Zatim, ajde da napravimo ekološka sekcija, ajde da bi se barem svi teraši drugači. Da bi kažem nešto slušatme i da se fatimo za rabota. Da ih se odarimo na ovi otpadovci i da spasite našата dragocena planeta. Се согласен, ajde da započnemo.